Dobro jutro, dragi ljudi. Kak ste, šta ima? S ti nema naspavala. Ede, ja, da budem iskrena, ja sam juče imala nekih puno obaveza, nešto sam radila tamo. Ja sam sinoć oprala kose i to sve pred spavanje na neki pol sat. Ja jutro kad sam ustala, ja ne mogu progledat. Ono, čini mi se da sam spavala u komadu sastavila. Koji unuk, ha? Juni spavao jutro do ure do osam. Ali, kaže Ivana, kad je Albert krenuo na posao, da je on bio malo budan, a koji opet zaspao, ono. Ono, mali ko tata, i ona je njega pustao da ona stava. Kad poče vikat, baba, i sam viče baba. Kad viče mama, opet najviše viče kad je nešto nervozan, kad mu ne daš. A djed kaže, djed, kako kad? Što se tiče danas čišćenja, ne vjerujem da će nešto puno. Imam neku peglanju, juče se pravo tam van, to ćemo urat. I planirala sam malo za Svetog Nikolu otići neš kupit. Sutra Sveti Nikola. I onda sam planirala da modem to. Možda ću otići do Teka Maxa. A to moram danas i ako ne mognemo autom do tamo, nema veze, otići ovdje u trgovinu neku. Mamo, što ovdje u trgovini, bilo koji u trgovini? Neku sitnicu, nije bitno, samo da mu formalno nešto dadne. A šta se ovdje pripremlje? To ću kad napravim kavu, onda ću pravo za novu doručak, jer on Ivana ga preslače, on je ustao na njega preslače, pa će napravo. Uključiš jedno i drugo? Ne mere, moram keks, mira, ima tu procedura. Da, to je, ali to na krupnije mu, jel? To može na krupnije, ono se rastopi. A on, ovaj keks uzme i grize isto, jako dobro. Ovo je plazma, ljudi. Plazma i ima razlike, stvarno je lijep za jest. I mi njemu uzmemo ovako 6 keksića i onda ovdje ima mljevena plazma i mlijeko, s tim da Ivana u mlijeko doda malo i vode, da mu ne bude prejako ono. Pa dobro. Mada on u noći dva puta bočice jede. Zna nekad u ponoć se probut i onda opet tam negdje oko 4. Što vrijeme on jede? Pa vidi se i na njemu. Da. Vidi se i na njemu, mašala. I gledala sam vani, ne djeluje mi toliko klizavo. Bilo je, lutko moja, klizavo, bilo. Albert jutros kad je išao, ja sam gledao baš na prozor, vidim kako će izaći iz garaže, jer naša prozor gleda na garažu. I vidio sam da je lagano išao i onda mi je posle nazvao me, rekao mi je da je bilo jako teško izaći, kaže da je gledao kudam će izaći, morao je hvatat. Evo, ovo mi je najdraži kuda posao. Nema. Kuda nema leda. Gledajte ljudi sad kad ovo zamiri. Što Bosanka kuva kao brke i sramote, jel da? Ali dobra je meni ta kukava. Meni je dobra. Ovo vam je, ljudi, za lijene ljude. Lijene žene. Da se mi ne varamo. Ovako vam pravi Bosanci ne kuvaju. A možda će početi kuvati. On ti vrlo brzo prepišu lagan pustu. Navikli se on brzo na sve, jel? E sad malo promiješamo. Ete, vi je ovo. Navikli se on na sve. Miri do Vlašća. Bosanci su univerzalni, znaš. Koji ne pino, jel de? Au. I dobra je takava. E ovako, sad ću prije staviti mlijeko. Jutros mi Albert rekao da je bilo kiša padala i da je jako, bilo je minus 2 i odmah ledi, kaže. I da je bilo jako zeznuto jutros. Ko te otvori ovako? Tako. Kamerman, možeš ti vrat mu je kopti ništa. Drugi put. Drugi put, jel? A znači, sipate više, nisam ni znao kako vi to radite. Mora malo. Nisam ni znao kako vi to. Miro, žestoko je to njemu. A dobro, možete kupati ono od 1,5. Ali ja veze, sipate vode i... Evo ga. I sad ti njemu to...
Ja sam vidio da ima ti komade, ali ja nisam znao kako je to. Ko kad ne pravite dijetu. Da praviš, znao bi. Volim te lijepo, pa trebao sam znati i to. A, pa nisam se ja porađao. Znao se u nas u kući ko se porađa. Njemu mora znat svako napraviti. Ne, njemu moraš znat, nije problem, mislim. I da li ostao sa mnom i prisvuć ga ili s Albertom, nije to nikakvi problem. Ja mu možda ne bi dao takvo kekse, ja bi mu dao onaj keks, mljeveni, znaš. Ide, bolje, malo komadima mu bude ono, bude djetu ljepše. Mi namjerno ovako njemu stavljamo i u pomoćima. Pa jede on sad sve. Sad jede sve. Sad stvarno jede sve i može pa ono. Pa ja sinoć uzela. Ode mlijeko mi raz. Jebote. Ajde, šta? Ej, a oće to? Oće kad ne paziš, oće mi raz. Znaš, i to ljudi tako bude. Evo ovako, moja Mira radi dva posla, ali ja sam nju htio, sad ću vam reći, ja sam nju htio naući da ona uključi i mlijeko, a vamo da pravi kavu, jer onda ti odvuče pažnju kava i da joj baš pokipi mlijeko. Ti si mene sam privario kad smo ženio. Vid sad to. Šalim se. Jer odvuče ti pažnju i to bude sad pa sad, to provrije i... Ma kak, koliko puta to znalo. Ti stojiš i čekaš, a mlijeko neće da provrije, znaš. A makneš se sam, ono odmah. Samo sekundu. I pazite, Mira, već je to pri kraju. Stvarno, ne trebamo sekunda. Aha, da vidim ovo kako ste to. A pa da, vidiš. Ja sam mislio da vi to ubacite, da su to takvi keksovi neki. Jer znam da Ivana znala kupovati one okrugle, isto tako neke. Opa, mogu bi ja toga. To je lijepo. Mislim, plazma baš lijepo miri. I onda gore mu stavim mlijeko da baš prokuha. Samo pazi da ti ne... Znaš ti kako to pokipi, sad pa sad. Evo, već lagano ono vidi se da je... Sad će ono... A jel ti znalo pokip, Mirjana? Ne. Nije nikako Nijem sad. Nije se nikad dogodilo. A ja sam mislio danas... Ja sam to sam čula. Ja sam to mislio danas da bude... Vidiš, upališ ovdje da ti grije više kad doćeš, onda ti brže bude. Jer to nisam luda da se zeznem. Gore je to očistit nego išta. To smrdi kuća, joj. To usmrdi sve. I sutra Sveti Nikola. Je. Sutra tebi rođen dan. Da. 57. Šta je ti kupit? Ništa. Šta ću kupit? Dobro, idem da kupim sebi, ko da sam i tebi. Vidi ovo, ljudi moji. Eto vidiš. Ja ću otići kas ljud, ja kupila sebe, u mene Miro kaoš, ti kad sebi kupiš ko da smem. Tako je, eto, može. Evo vidiš, to nikad provrite. I ti to sad čekaš ono pomalo i ti samo okreneš ono pšc, ode gore. Što sam ja gladna. Jel? Ajde, malo ga sam naran, pa ću ja pravi doručak. I ja sam toliko gladna, ja sam juče, mi nismo ništa juče kuhali. Jesmo kuhali juče? Čekaj, što juče bilo? Ma nisam. O je, bio ti je kolač onaj sa sirom. Aj, pa dobro, to ne stavljam Miro pod, nemoj mi gasiti. To ne stavljam pod glavni obrok. O, bio je lovački. Ono. Evo viš. I to mi je nekad gore kad se ne napravi konkretno i ono kao full, ajde nisam, znaš, jeo pa će još nešto uzeti. Ja pustim baš ono da... Nemaš potrebe, sad ti je vruća ringla jer pokipće ti. Pas samo. Viš kako to lijepo. Tako. Bome Noa i ovoga. Pa lijepo je to za jest. Znaš. Lijepo je to za jest. Vidiš kak su ovi komadi.
Ne možeš ti nja, ništa ti nja hrt, samo izmiješaj vjeru, ne, jer on će se nakvasiti. Znaš, ništa ti nja tako nemoj, samo promiješaj. Boga ti me ne učiš kak će djeci je oprat. Nisi rekla ništa, znam što si htjela reći, ja. Ljud moj. Djeca uče, jel, roditelji kako djeca pravi, jesi to htjela reći? Ovo je lijepo, ovo mog stvarno je. Ja, ali je, vidiš kako to lijepo nastane. Vidiš kako su oni komadi ovoga... Pa oni nakvase se, onako budu lijepi. Ajmo mi tamo pit kavu. Aj, ljudi, ajde vidimo se na kavu. I dojte na kavu, ajde. A još je ovdje gdje? Ma još je njemu, ne znam ni koliko ima sati otprilike. Pa ima. Možda 8, tak nešto, ne znam, nije, ali nije važno. 15 do 8 probudio mi je. Ja? Pa što si tako dugo spavao? Na? Što si tako dugo spavao? Jao, ljudi, vidite ovo sad. Jutro se Albert kad je išao na posao, on se probudio i čujem ja njega. A neće da reagira, neko zaskače on opet. I sve se digne, sjedne i ovako, ovako šu... Ja ovako, znaš, idem, gledam njega, a on ovako sve gleda, znaš, u mene, rekao, neće ti se javiti. I opet legne, i opet sjedne, i legne, i ovako... A sve je duže, duže, najveće buden. Je. Ja ne znam... A nije juče spao? Juče nije spao. Ovo je ovaj, nije juče spao. A šta sam u zvonku od... ono šnjuru odvezala, jele? Na leće. Ne znam. Uče ga za uši. Ali dobro je jedna žena rekla, za djecu je to dobro, recimo, kad su mali kupiti ovakve umjetne, jer ako imaju mačku ući, oni mačku jednostavno vuku, isto koji on što vuče svog ovoga, znaš, a ovo je ipak umjetno. Najce, odi ovdje da ti mama proba da, od? Hoćeš ići? Mama? Hoćeš ići? Mišla, a je jučer glavom ljudi opalio, e. Od krevet, od ovaj. Od ovaj vrtić, ali znaš kako, on... Ne, ne, on je od kreveta opalio. Od kreveta? Znaš kako ima vrtić, pa ona mrežica i krevet. I on kako je opalio kroz tu mrežicu u... ovako do... Ali on i trči, on skače. Ovako se kockice ostale od mrežice. Čuješ? Doći ti ne. Dobre, mogu je to biti gore. Ne, dobro, da je ovo se počne. Od šićma. Aj svoj man, aj svoj man. Jel ti je ručko? Vidio, vidio, vidio. Evo vidi, eno je djeda Mileta. Eno stigli kod djeda Mileta. Evo. Aj, pusti nogicu dole, aj. Ajde, budu dobar, ne ćeš pustiti nogicu dole. Ajde, djeda, napravi. Dobro, nemoj ga dira. Nemoj ga dira dok je dobro. Nemoj, molim te, premetiš ga pa... Musto bakat skuvaja pinu. Baš se dao truda. Ne, ovo on najbolje voli jest. Ovo znam da će rado jest. A ovo sve ostalo što... Da li peka u štipke mu ujutro, da li palačinke, da li čak jaja. I jaja, čak i jaja oče, ali ne uvijek. Pa dobro, Ivana, koji svako? Nekad ti nešto lijepo ide, nekad ne. Do, još mi njemu ne dajem, ja mu ne dajem svaki dan ono jaja, da mora baš jaja je za doručak ili ne znam. Dobro, nije ono različno. Ajde možda će ja kad mi budemo doručkovali s nama. Može biti. Da, kad mi budemo čim jeli... Čim budemo kao ja ću ispravi doručkovali. I ona nešto gladna, ja rekla Mir, jesam ja gladna? Nisam ja, ja sam sinoć večera, pa sam došla. Pa nije juče neki konkretan obrok bio. I ono jelo je se samo što ste napravio ono... Miro, lovački je bio. Onu pitu i to sam nekako ja smatrala kod mi desert. Ma ja bi toga još jela sam da nisam išla raditi. Da. Ono... Idem raditi, mislim, nema smisla sad da ja ono... Gladna sam. Čekaj, ti radiš danas? Ne. Danas ne... Ma im... vidiš, dobar ti je moj posao. Dan radim, dan ne radim, sve tako. Šanice. Danas sam slobodna pa tri radim. Subotu ne jedi, ne radi. To je super, to je najbolji posao. Lije, on gleda televizor i on se zadubi. Samo nemoj obraćati pažnju na njega da ti on... Samo vidim da li, da nema ta slučajna televizor, nije dobro. Ovo je Ivana tvoja. Samo nemoj bliz njega, znaš da ne bude. Možeš ti sad mi nastaviti. Joj, deda Mile ima famu, vidi imaju 4 patke, joj! Pa što kao će Mir rekao,
Kad sam kuvala kao rekao sutra Sveti Nikola. Trebamo otići kupimo nešto. Ja sam uzela nešto, ali mi je to nekako, nije to da mu je ovako nešto korisnije oduzeti. Neka, iće danas ti kupit. Pa ja. A kad je vidio neki dan to što sam kupio, tak neki sop štalijano, i rekao, to će se ne dobiti za Svetu Nikolu. Kad je on stao se mi radira, on hoće sad pa sad, rekao, ja luda ja, mi pokažem. Ali stvar u tome što ima čokolada i onda bi on isnječio, ono, celofan i to onda... Nije bitno što će on čokoladu isnječio. Ne, ali... Ne smete da to nama poješćemo mi. Ma znam, ali... Od sine. Od mama, da. Od mama, mama. Poješće ti konačica. Bez je konačica, kaže. Njega zupći muče. Jer... Ovi bočni, ovaj mu... vidi se da bijeli se, ali mu treba još malo da izbije. I valjda ga to toliko pati. Jer ja vidim da on... Nisam... Sinoć sam mu ja Ivana stavljala, joj, on ti je uzeo grize, grize, i kažeš mi, Albert, daj dodaj mi one kreme da mu samo stavim. Samo mi napomeni da napišem na spisak. Ivana, gdje ga samo ureš malo, i... da ima curi mu voda. Kad sam mu stavila kremu, bilo mu je bolje. Da, ti si... Pridveče ti s njem stavljala baš. Sinoć, ti je kornačica. On se toliko, vidiš, kad ima crtane, ako ima muzika, on obožava onu muziku, njega muzika, pogotovo one uspavanke, je to strašno voli. A jučer, sinuš kad sam ja došla s posla i ja s njemu ja u sobi, ali ovako bilo. Dobro. Znaš šta je sad uradio? Evo. Daj sad da mu obrišem to. Daj, obriš mu, Mira. No, ljubav, ti možeš to uzeti, ali moj bacat. Neću ti ja dobavljati stalo. Da. Što misliš sad da ja bacim kao djed dobavlja, bacim on dobodu? Znaš šta je djed rekao? A i te, isto. Ne mogu te tuć, malan si, ali neću ti dobaviti. Ali si stvarno... Malom sinoć, Mira. I onda, baš kad mu već dodije, hoće da se napije vode, i onda legne i zaspe. Ali prvo on prid kraja otplače, ne znam, ja ga stavim, ja ga polegim, ne možeš ga više vitla, te trč prozor, te trč vamo i igrati. Ja kak je aerobik ili neki fitness da ne treba. Ljud, on ovako na krevetu stavi malo ga, on jedno brao, ni jednu stranu, ni jednu drugu, da on nebo leti. Znate kao ono gomani, vamo. Kuda? Kuda? Pa... Jel najbolje mi zaspe kod nas? Nemoj mi džabe prstićka, znaš da ti nećemo dati to. Daj, majte, podaj, majte. Hoćeš ovo? Pa znam što hoće. Ajde, ali nemoj ga baci. Moj bacaj. Da daš koji što gleda. A znaš kako je mudar? Ovako gleda u tebe i ovako drži. Drži ovako. Ne. Vidi ovo. E pa vidi, je stvarno. Ne. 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 Neće ti niko do baba, nije niko tvoj zvonko. Eno zvonko nam ti donese. Ajde, zvonko. Ali zna zvonko ko je kad mi pa... Da bavi sad, kog moraš da bavi. Sad ću ti ga zvonko pojest. Ojde zvonko, pojedi kornjačicu. I onda kod uzmemo... Ko je stili? Ljubi, ono, oba svoj, sad ti danas ću te izvest da se smrstiš. A bome mu nije mulo kad mu se obrazi će smrstiti. Uopće. Bude ljud. Bude ljud, on moći ići u kuću. Neki dan mi išli šetati, tako eto obišlo po zgradu, koliko je trebalo njemu, dobro, s njim treba malo duže. I bome tu pred kraj tukog kontejnera, neću više ni da uda. Hoće da se nosi i... A ne voli hladno? Ja došao izvana i ruke mi hladne i on trči meni, znaš. I ja njim ovako, oho, ovako došao, oho, znade. Jesi dobrica moja? Jesi moja dobičica moja, slatka i nedomova, čoga maru ljepotančića? Kaži mi ja Miri, rekao, Miro, sutra ti rođen dan. Što još da ti kupim? Kaži, ništa, ajde, rekao, ja ću obradovat tebe kupce. Kupla sam mužu za rođen dan sebi. To, ja znam da je u mene jedan rođak pričao, neki mu kolega, kaže, kupio bor mašinu, kaže, ženi za rođen dan. Kako, kaže, bor mašinu ženi za rođen dan, kaže, da je tvoj rođen dan, okej, okay. Ali njoj, pa kaže, treba mi bor mašina.
A treba mi joj nešto kupiti. Pa dobro, pametan bio. Treba mi joj nešto kupiti. Pa Boris, koristim. Ja na njega. Ja sad ja kontam. Mir je rođendan, a meni ti, treba... A ti škup se. Dobre patine. I ti škup se, ja. Tako je. A viš, nije loša ideja. Vidiš, dobar ti taj. Koji je tu tebe rođak? Ti je neki inteligentan čovjek. Mm. Nije to radio moj rođak, nego je on pričao kako je neki kolegama. No, a nemoj, molim te. Nemoj, što si taki? Pa nemoj. Vidite vi ljudi što on radi, on nas gleda u oči, gleda kak će nas na ljudi. I on gleda kak će bacit. I tako on iz onog vrtića su. Sada će nas od svetog Riku. Neš sutra dobit poklona. A ja tako ba, ja ti jučer uzela, on nikako da zaspio, ja uzela pokol telefone. Sveti Niko. Ono, ako stavi, sad sluša šta ja priđem. Rekao, nemoj noj ništa donijem. Nije dobar i nemoj mu ništa donijem. A ono, ovako znaš, uzima telefon i ovako. Kao, ono, nemoj ni slučaj, joj, ne slušaj. Juče je uzeo Mirin telefon. Otišao u sobu našu spavaču i uzeo njen telefon i ovako. I onda daje meni. Ko vijek ja se znaš javljena, rekao, tebe trebaju, gdje javljena? Ne, ne, nemoj bacat. Moj bacat, bud dobar. Aj pa će gdje doniti još vode. Moj bacat. E, sad ću ti ja. Pa dobro je rekao onaj ludi Mato da si ko Denis onaj. I plav si nako i on i zajebani se. Vidite vi ove huje. Vidite vi ove huje. Komšija dostao pozvan, ja ću reći. E, oprostite, evo vama njega. I džabe mi tebe branimo. Mi ćemo tebe dat njemu jedan dan, pa nek on vidi kako je. Onda će on shvat kako je. Moraš mu dobaviti. Ajde, evo, idem, evo. Pogledajte, kaže ne zna. Evo. Zna. Evo ti. I sad on zna da on dolazi njemu do rad bočnicu. Mamo da bočnice. Jer to s time puno lupa. Evo ti kornjača. Evo. Daj, vode će gdje do njih, dajte. Ode. Imaš kaj kremeta, baš sam ja ovaj. Ajde. Ide ti nasavut vodu. Evo, evo, voda. Evo, ovo se zove huja. E, ali ne plaće, nego ne. Vidi ga. Ovo se zove huja. Evo, Niko, sad će vama Niku nazad. Pa ćeš ti vidjeti. Kako možeš takav bit? Tebi će krampus šivu da ostavim. Oće. A danas ću nazad krampusa jednu ovakvu podugačku da ti ostavim. Pa šta da ti ja radim kad si tako zločkica? I namjerno uzme. Evo, nosi ti vodu. Evo. Ajde. Evo. Ajde, vidim dokačeš. Sad sam ovaj krenila, u biti bila sam kod pedijatra i rekla da ekstremno puno vode mi. Nije da on traži, nego ja sam imala uvijek osjećaj da on pogotovo uljeti, nekako da je žedan. I onda sam uzela flašu i sad mu svako večer sipam za naredni dan. Dozu kontrapo. Dozu, znači neki 900 mililitara. Jer mi znaš i u onoj rani dosta uzme, pa... Ali, interesantno, nije ljubitelj sokova, nije. Čajeva, može uzeti malo, ali... Probat ću mu jednom voćni čaj skuvati o lada, vidim da bih htio popiti. Toplo neće ništa, znači. Pa čisto okus da promijeni, da. Nema šanse da... On voli hladnu ranu. Ja njemu, na primjer, on kad u noći krene pjeckat, ja njemu odmah napravim flašicu i ostavim jedno 20 minuta ga ona. I onda mu ne dajem, jer on neće biti. Ja volim hladno isto. Meni je skroz hladna. Ja volim kad je hrana hladna, onako da je mogu jesti neke sobna temperatura. Kažem ja njem neki dan Ivana plaće, noš derisa, ja njem pravim jelo. Šta je rekao, no a imaš išta na mene, Boga mu poljubim. Niti si miran, niti jedeš dobro. Pa njega, kad rani... Sad jed... je krenio ovaj... Sad jede dobro. Da, ali to kad je puno vode, mislim nije on puno vode uzmao, ali ja sam uvijek imala nekog osjećaj. Vidite potrebna ovo. Mu je voda. Evo vidite koliko vode. I sad kad minjem da... Podajem vrat mu. Neće on je vrat. Evo. Evo. Ajde, sljuštrije. Ajde. Ajde. Evo. Pa imaš još. Evo. Nemoj bacat. Ima još. Ne bacat. Čuješ? Ne bacat. Ima u boci vode. Ima u boci vode. Imaš vode. Vidj. No, vidj da ima pokažemo vode. Pokažemo da ima. Vidj da ima vode. Vidj. Vidj. Ima vode. Eto. Aj. Pa eto, vode imaš. Ajde, odi vamo. Šta ti je genetika, flaša, a? Samo neke flaše.
Evako ti izgleda naša jutarnja kava. I danas, i sutra, i juče. I uvijek. I uvijek. E, to je to. Pozdrav, Raj. Kazimacu. Ostimo pozdraviti ljudi. Vako, maš, Raj. Ajde, maš, ma. Ćao, Raja. Kako sam sad? Ćao, čao. Ljudi, lijep dan, vidimo se. Hvala na gledanju, eto, uživajte, čuvajte se. Ćao, Raja, svako dobro.